I pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas ću vam pokazati kako kupiti i prodati Bitcoin preko CEX-a. Stalno idu pitanja, ali idemo danas jedan kompletan tutorial. Šta nam treba za ovaj tutorial? Treba nam pasoš i treba nam neka kartica, recimo ovakva. Ovo je konkretno Mastercard, Telenor banka, tako da to ćemo koristiti ovde, to jest nije Telenor nego je Mobi, nije ni bitno. U suštini, znači treba vam jedna kartica, pošto ovde najbolje preko kartice i možete koristiti naravno pasoš zato što morate da odradite KYC. Ja kad sam pravio svoj nalog na CEX-u, to je bilo 2016. i ništa od ovoga skoro nije trebalo, naravno trebalo vam kartica, ali nije bio KYC. Ja ću raditi preko računara, link svakako imate dole, možete naravno i preko mobilnog telefona, radit će isto, malo je možda drugačiji interfejs, ali je potpuno identičan princip. Tako da idemo odmah na register. Ja ću sada ovde uneti email adresu, šifru, ime, prezime i zemlju. Ovo je napravljeno za lični nalog, a možete da napravite i biznis nalog, ali nećemo o tome danas. Danas idemo naravno da vam pokažem kako ide za lični nalog, tako da krećemo. Kada smo to uradili, na email dobijamo potvrdu i ovde kucamo kod. Idemo dalje, dakle bitno je da li su mala i velika slova. E sada, kaže dobrodošli, trenutno vaš limit je nula. Tako da, pošto je limit nula, jel te, ne možemo ništa da radimo dok ne odradimo verifikaciju, odnosno KYC. Tako da, nažalost, idemo odmah to da radimo jer to nam je tehnički jedina opcija. Kažemo, e sad, imate stage 1, stage 2 i stage 3. Stage 1 nam je identifikacija, dakle da oni znaju da smo to mi i onda možemo do 3000 dolara dnevno i da povlačimo 10.000. Ajde vidimo to. Srbija i idemo sada naravno sve ove podatke. Sljedeći korak je broj telefona. Kada ukucate broj telefona, kliknete na send kod, dobijete kod i onda ćete uneti naravno vaš kod. E sada, sada je korak da provere da li ste živi i tako dalje. Dakle, morate da skenirate ovo preko telefona i da nastavak ovog dela završite na telefonu. Tako da, uzet ćemo sada telefon i skenirat ćemo kod. Dobili smo sada ovde link i otvaramo dalje ceo proces. E sada vidite ovde kako izgleda interfejs. U suštini ja ću sad predati naravno telefon ženi, pošto njoj vremamo akaunt. Dakle, treba da verifikujete dokument i da ste to praktično stvarno vi. Dozvolit ćete aplikaciji naravno da možda koristi kameru i sve ostalo. Sad sam na kameri ja, to sigurno nije Jana. Opa, rekao je success. Zeznuli smo se, moram back. To je to, taj deo smo završili, dakle, samo vam se suštinski upali kamera i snimi vas i to je to. I bitno je da se pomerate na klipu i tako dalje, da biste dokazali, jel te, da ste živi, da ne bude kao stavili ste sliku i kao prošli ste. Kada to završite, idemo dalje, sledeće je dokument. Ja ću koristiti pasoš, zato što mnogo brže i mnogo bolje radi kada se to koristi. Vi možete da slikate pasoš da pošaljete, ja ću koristiti QR kod jer smo tako već počeli, jer već u ovom telefonu imam te neke podatke. Tako da, evo, skinirat ćemo to ovde. Dakle, šta je sada potrebno da uradite? Ovde pišu dve stvari. Prvo, treba da slikate prednju stranu dokumenta, znači prednja strana pasoša. E sada, ovaj drugi deo, treba vam selfie, dakle ovako, držim dokument i držim dodatni papir na koji piše današnji datum. Sad ću da vam predstavim kako to izgleda, sad ćemo da uzmemo papir. Znači, slika treba da vam izgleda od prilike ovako nešto, samo što ćete naravno otvoriti prvu stranu pasoša, znači ovako, na primjer, možete da držite, da vam se vidi lice, da se vidi papir i ovde naravno otvorena prva strana pasoša, tako da evo ću ženi da odradi taj korak, pa ćemo uploadovati te fotografije i suštinski to je, tu smo već blizu kraja registracije, to je taj najdosadniji deo. Ovde nam piše sada upload successful, tako da uspešno smo završili ovaj upload i slanje dokumenata. Ostalo nam je ovde naravno da potvrdimo sve to. Tako da će nas ovde pitati da li je tačno pročitao njihov softver serijski broj. Mi ćemo to sada proveriti. I evo ga, to je to. Završili smo ovaj deo. Da li smo zadovoljni? Zadovoljni smo sa procesom.
Zašto? Zato što nisam imao nikakve greške, inače kod nekih drugih sajtova vrlo iritantno desi vam se greške ili neće lepo da skenira lice itd. itd. Tako da, za sada smo zadovoljni sa ovim. Sledeće što možete da radite je da date, na primjer, neki dokument od banke ili račun, uglavnom za nešto može se koristi, i to vam je to. Tako da mi idemo ovde na exit. Trebalo bi da uskoro dobijemo poruku da je sve prošlo, mada ja mislim da je to već svakako završeno. Tako da to je to, mi smo završili taj proces, sve bi sada trebalo da funkcioniše. Kada smo već ovde, da odradimo i mali dodatni tutorial, čisto da razumete kako sve ovde radi i koje su neke mogućnosti ove menjačnice. Ja ovu menjačnicu koristim od 2016. Nije uvek bilo sve savršeno i brzo itd. itd. Support nekad može da kasni itd. itd. Ali za sada je dovoljno pouzdano da ono, od 2016. kažem koristim i uglavnom je radilo, kažem, nije bilo savršeno, ali je radilo. Tako da, i ovo i dalje je jedan od apsolutno najlakših načina da ubacite cash. Ima ovde puno stvari koje možete da koristite, imate spot trading, to je klasično trgovanje, imate margin trading, imate naravno mobilnu aplikaciju, instant buy, ovo nemojte da koristite, molim vas. Zašto? Sad ću vam pokažem zašto. Dakle, ovo je, ovde se mnogo ljudi zezne i kupe, na primer, zato što izgleda super onako jednostavno. Ali nemojte ovo da radite. Zašto? Evo izračunat ćemo ovde. 0.0047 BTC 200 dolara. Ajde vidimo da li je to 200 dolara. Idemo na najlakši sajt, PREV. I sad ćemo ovde lepo da ukucamo 0.0047. 182. To nije 200 dolara, tako da skoro 20% vas lepo pokidaju ovde, nemojte ovo da koristite, ovo je lep interfejs koji služi da tehnički zezne početnik, tako da to nikako. Imate earn, imate loan, wallet, debit card itd. A nama je cilj da mi sad kupimo nešto, tako da hajde mi da se bavimo time prvo kako da karticom kupimo malo BTC. Mislim da to treba da nam bude cilj. Ovo su opcije koje imate, ovo naravno ja mislim da ne možete da koristite pošto nismo odatle, tako da najlakše nam je da kupimo karticom. Idemo primjer sa karticom, kažemo add new card, uneću ja ovde sada broj kartice, idemo dalje. To je to, uspjeli smo, linkovali smo karticu, čestitamo, blago nama. Tako da šta želimo, pa recimo šta hoću da uradim. Možete recimo odavde da deponujete, pa hajde da probamo sa nekih 20 dolara da vidimo neki minimum koji je ovde moguć. Idemo sada, rekli smo 20 dolara, inače isključite ad blocker i tako dalje, pošto to često znam da pravi problem i meni ovde konkretno pravilo problem. Evo, izašla nam je ovde potvrda da unesemo kod koji nam je poslat na telefon, to je to. Dakle, mi ćemo platiti 20,62 pošto imaju fee od 3%. Bravo, start trading, imamo 20 dolara, da smo živi i zdravi. Dakle, vidite koliko je jednostavno, mislim sad, pošto samo jednom prođete onu registraciju, sad bilo šta što vam treba, vi možete da vrlo lako deponujete još sredstva. Šta sa tim sredstvima možete? Možete naravno ovde da tradujete, možete da koristite USD i da kupujete bilo šta od ovih valuta koje su ovde dostupne. Znači, stvarno ima dovoljno valuta da možete da koristite druge menjačnice, ne morate. E sada, pošto imamo 20 dolara, pa hajde možemo da kupimo recimo BTC. Dakle, naći ćemo ovde BTC USD. Možete naravno ovde da postavite order sa vašom količinom novca i da kažete to je to, i da postavite na koji ceni hoćete da kupite. Mi ćemo uzeti market order, čisto da nam odmah prođe, jer ovako prolazi, odmah kažemo buy now, fee je 0.25, buy now, kupili smo BTC, sada imamo BTC. Šta to znači? Odete lepo u finance, USD vidite više nemamo, ali ovde kliknemo hide zero balances i vidimo da imamo nešto bitcoina. Super, šta ćemo sad? Hoću vam pokažem ceo proces. Ubacili smo pare, kupili smo kriptovalutu, idemo da prodamo kriptovalutu i da povučemo naših 20 dolara. Onda ćemo pokazati kako da sredstva koje imate možete da prebacite na Binance, tako da komplet. Dobro, imamo BTC, nećemo BTC, dosadilo je, zaradili smo pare, hajde da ga menjamo nazad. Tako da idemo ponovo na BTC, USD, evo ga, već je bio otvoren.
Ovdje imamo našu količinu, ovdje ću opet market order, znači trenutna cena, sell now. To je to. Prodali smo, ponovo imamo dolare, odemo u finance, 19,9. Dakle, izgubili smo 10 centi na ovaj trade, super, nije strašno, ok, podnošljiv fee. Idemo sada drugi deo, povlačenje sa CEX-a. Tu je problem trenutno ako imate Mastercard, ja nemam vizu, kod vize sve funkcioniše kako treba, a kod Mastercarda je problem od 22. februara. Traje problem da neće da se povuče novac vama na karticu, tako da imajte obavezno to na umu, proces je isti, dakle odete lepo gore na withdraw, izaberate valutu koju imate, i mora da imate preko 20 dolara svakako i onda možete da povučete sredstva konkretno trenutno na vizu na Masterbaš. I neće trenutno, nadamo se da će ispraviti to, ali kažem u trenutku snimanja ovog videa to trenutno ne radi. E sad, ono što je po meni jako bitno je da vidimo šta možete da radite na ovom sajtu dalje i naravno šta možete da radite kako da povučete recimo sredstva odavde na neku drugu menjačnicu. Recimo hoćete da koristite Binance, možete hoćete CEX i da koristite CEX samo da kupite sredstva i onda prebacujete na Binance, idete dalje ili na hardware wallet i tako dalje. Dakle, hajde da vidimo šta još imamo na sajtu, pa idemo na drugi deo. Dakle, ovde možete naravno da tradujete, to smo manje više pokazali, ali možete da radite još nešto, a to je earn. Imate ovde staking i imate savings opciju, dakle dve opcije za štednju. Ovo su valute koje možete kupiti i staviti na staking, dakle imate 10% na Polkadot, na Matic, na Ziliku 11 i tako dalje i tako dalje i onda bukvalno dodate ovde sredstva, možete da pošaljete sa neke druge menjačnice na CEX, a možete bukvalno da odete i da kupite na CEX-u sredstva. Tako da, ako biste uzeli vaše dolare, kupili Polkadot, imali biste 10% godišnje na taj iznos, što nije uopšte loše. Ovde biste pratili vašu zaradu i ovde bi vam sve pisalo. Također imate kalkulator, dakle ako uzmemo recimo Polkadot i ono, ubacite, ne znam, kupite evo 10 Polkadot tokena, otprilike ovako bi to izgledalo, znači za godinu dana dobili biste još jedan, ako biste recimo imali 100 dota, onda je to već godišnje 10 dota, znači 168 i tako dalje i tako dalje, imate kalkulator i imate tu opciju da stvarno možete da radite neku štednju, tako da to je prilično zgodno, nisu loši procenti, sasvim ok, pogotovo ako planirate malo duže da uđete u kripto itd. itd. Dakle, kad vam već stoji kripto, zašto ne iskoristiti da zaradite nešto, tako da to je taj deo. Dakle, ovdje imate dovoljno coina da možete USD, BTC, također možete koristiti euro i sa njim isto tako tradovati. Vrlo jednostavan interfejs, stvarno nije komplikovano, možete sve ovdje da kombinujete šta vas zanima. Tako da to je taj jedan deo. Drugi deo je, želite da prebacite sredstva odavde, ipak negde drugo. Znači vi možete da uzmete vaše, recimo ja sam ovde nešto čačkao, testirao i uzeo sam evre. Nebitno je. Ja sad taj euro mogu da prebacim u USDT. Dakle, USDT euro, evo ga. On mi u stvari već ovde mislim podešeno, da USDT euro. I hoću da kupim USDT, kažem za sve pare, place order, u stvari idemo na market order da ne čekamo, odmah instant, bap, to je to. Tako da, ja sad imam ovde USDT 39,58 USDT. Šta sad ja mogu s tim parama? Mogu naravno ovde da tradujem, ali neću. Hoću da idem na Binance, tamo mi je, ne znam, zanimljivije, više mi se sviđa. Možda želim da povučem novac, da prebacim kasnije na neku DeFi platformu ili nešto slično. Hajde da vidimo kako bi to uradili. Uvek možete da kucate koja vam valuta treba. Nama treba USDT, evo ga ovde. I sada imate dve opcije, Ethereum ili Tron. Mi ćemo koristiti Tron mrežu. Zašto? Zato što je mnogo, mnogo jeftinije. Pogledajte fee. Fee je 1 dolar da povučete sredstva. Fee, ako koristite Ethereum mrežu, je 40 dolara. Dakle, koristite Tron. I vrlo jeftino možete da prebacite to na Tron blockchain. Kako da to uradite na Binance-u? Ajde da vam pokažem taj deo. Na Binance-u naravno idete na depozit, izaberete Tether, izaberete mrežu Tron i dobit ćete adresu. Tu adresu bukvalno samo iskopirate ovde i to je to. I tako ćete za dolar
prebaciti vaša sredstva na Binance. Tako da, eto, to vam je neki tutorial za CEX. Suštinski može manje više sve da se radi, samo trenutno ne radi lepo withdraw za Mastercard, inače za ostale kartice radi. I to je to, vrlo jednostavno. Što se tiče povlačenja sredstava dalje, ako govorimo o porezu, naravno pitajte poreskog savjetnika, a 15% je porez na profit, prihvatit će vam sve ovde dokumenta koje možete da uzmete od CEX-a, dakle ovaj listing transakcije i tako dalje, tako da možete potencijalno da smanjite porez tu, pošto se plaća samo na profit jednom u kvartalu. I to je to, detalji, poreski savjetnik. Tako da, drugari, eto, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se dopao, ostavite like, pišite dole komentare, pitanja i slično. Tako da, to vam je to. Vidimo se u sledećem klipu.